Zakon privlačenja. Najmoćniji zakon univerzuma. Svaka misao vibrira. Svaka misao emituje signal i svaka misao privlači podudaran signal. Ovaj proces nazivamo zakonom privlačenja. Zakon privlačenja glasi: slično privlači slično. Možete dakle sagledati moćan zakon privlačenja kao neku vrstu univerzalnog menadžera koji se stara o svrstavanju svih podudarnih misli. Jasan vam je ovaj princip onda kada uključite radio i namerno podesite birač stanica tako da hvata signal sa nekog odašiljača. Ne očekujete da čujete muziku koja se emituje na talasnoj dužini 101 FM, ali je vaš birač stanica podešen na talasnu dužinu 98,6. Jasno vam je da se frekvencija na kojoj stanica emituje program mora podudarati sa odabranom frekvencijom na vašem radioprijemniku i zakon privlačenja slaže se sa vama. Dakle, pošto vaše iskustvo prouzrokuje lansiranje vibracionih raketa želja, morate naći načina da sebe dosledno držite u vibracionom skladu sa tim željama ako hoćete da dobijete njihovu manifestaciju. Čemu poklanjate pažnju? Sve ono čemu poklanjate pažnju prouzrokuje da emitujete vibraciju, a te vibracije koje polaze od vas ravne su traženju, a ono je opet ravno vašoj tački privlačenja. Ako želite nešto što trenutno nemate, potrebno je samo da usmerite svoju pažnju na to i prema zakonu privlačenja to će vam doći. Jer dok razmišljate o toj stvari ili iskustvu koju priželjkujete, emitujete vibraciju, a tada, prema zakonu, ta stvar ili iskustvo moraju da vam krenu u susret. Međutim, ako želite nešto što trenutno nemate, a vi pažnju usmeravate upravo na to stanje nemanja, tada će zakon privlačenja tražiti podudarnu vibraciju nemanja i vi ćete nastaviti da nemate ono što želite. To je zakon. Kako da znam šta privlačim? Da biste u svoje iskustvo uveli ono što želite, ključno je da dostignete vibracioni sklad sa onim što želite. A najlakši način da taj vibracioni sklad i ostvarite jeste da zamislite da ga posjedujete, da se pretvarate da je već u vašem iskustvu, da usmeravate misli prema uživanju u iskustvu, a praktikujući ove misli i počinjući da postojano emitujete ovu vibraciju, naći ćete se u položaju da dopustite da taj sklad uđe u vaše iskustvo. Dakle, obraćajući pažnju na to kako se osjećate, možete lako saznati da li pridajete pažnju svojoj želji ili je pridajete svom odsustvu želje. Kada se vaše misli u vibracionom smislu poklapaju sa vašom željom, osjećate se dobro. Raspon vaših emocija može se kretati od zadovoljstva preko očekivanja i žudnje do radosti. Ali ako pažnju poklanjate pomanjkanju ili odsustvu želje, vaše emocije će se rangirati od osjećanja pesimizma preko zabrinutosti, obeshrabrenosti i gneva do nesigurnosti i depresije. Prema tome, postavši potpuno svesni svojih emocija, uvek ćete znati kako stojite sa dopuštanjem u svom kreativnom procesu i nećete više nikada pogrešno tumačiti zašto stvari imaju ishod kakav imaju. Vaše emocije predstavljaju odličan sistem za navođenje i ako obratite pažnju na njih, bit ćete u stanju da dovedete sebe do bilo čega što želite. Dobijate ono o čemu razmišljate, hteli vi to ili ne. Prema moćnom zakonu privlačenja, privlačite suštinu svega o čemu najviše razmišljate. Dakle, ako najviše razmišljate o onome što želite, vaše životno iskustvo odražava upravo te stvari
Na isti način, ako najviše razmišljate o onome što ne želite, vaše životno iskustvo odražava te stvari. O čemu god da razmišljate, to je kao planinarenje nekog budućeg događaja. Kada razmatrate, zapravo planirate. Kada brinete, planirate. Zabrinutost je način da uz korišćenje mašte stvorite nešto što ne želite. Svaka misao, svaka ideja, svako biće i svaka stvar su vibracioni. Tako da, kada se usredsredite na nešto, makar samo kratkotrajno, vibracije vašeg bića počinju da odražavaju vibracije onoga na što ste usredsređeni. Što više razmišljate o tome, više vibrirate na takav način. Što više vibrirate na takav način, to jače privlačite ono što slično vibrira. Takav trend privlačenja nastavit će da se pojačava sve dok ne ponudite drugačiju vibraciju. Tada počinjete da privlačite ono što se podudara sa tom vibracijom. Ako razumete zakon privlačenja, ono što se događa u vašem iskustvu neće vas nikada iznenaditi, jer razumete da ste to sami prizvali putem sopstvenog procesa razmišljanja. U vašem životnom iskustvu ne može se dogoditi ništa što niste prizvali svojim mislima. Budući da moćni zakon privlačenja ne poznaje izuzetke, sasvim ga je lako u potpunosti razumeti. A kada vam je jasno da dobijate ono o čemu razmišljate i što je podjednako važno, kada ste svesni onoga što mislite, tada ste u poziciji da vršite apsolutnu kontrolu nad vlastitim iskustvom. Koliko su velike vaše vibracione razlike? Evo nekih primjera. Postoji vrlo velika vibraciona razlika između vaših misli vezanih za ono što cenite kod svog partnera i misli o onome što biste volili da je kod njega drugačije. A vaš odnos sa vašim partnerom bez izuzetka odražava pravac u kojem pretežu vaše misli. Jer premda to ne radite svesno, vaša veza se doslovno izrodila iz vašeg razmišljanja. Želja za boljim finansijskim stanjem ne može vam se ispuniti ako često osjećate ljubomoru prema svojim dobrostojećim susedima, jer su vibracije vaše želje i vibracija vaših ljubomornih osjećanja dve sasvim različite vibracije. Razumevanje prirode vaših vibracija omogućit će da vam da lako i promišljeno kreirate sopstvenu stvarnost. Potom, s vremenom i kroz praksu, ustanovit ćete da se sve vaše želje mogu lako ostvariti, jer nema ničega što ne možete biti, raditi ili imati. Vi prizivate vibracionu energiju. Vi ste svest. Vi ste energija. Vi ste vibracija. Vi ste elektricitet. Vi ste energija izvora. Vi ste tvorac. Vi se nalazite na pročelju misli. Vi ste onaj ko konkretno i aktivno priziva i iskorišćava energiju koja stvara svetove, koja postoji svugde u ovom vazda rastućem, večno postojećem univerzumu. Vi ste kreativni genije koji ovde u ovoj vremensko-prostornoj stvarnosti odražava svrhu dosezanja granica koje misli još nikada nisu dosegle. Iako vam se u početku može činiti čudno, bit će vam od pomoći da prihvatite sebe kao vibracijono biće, jer ovo je vibracioni univerzum u kojem živite, a zakoni koji njime upravljaju zasnivaju se na vibracijama. Čim svesno postanete jedno sa zakonima univerzuma i počnete da poimate zašto stvari reaguju onako kako reaguju, sva ta tajanstvenost i zbrka ustupit će mesto jasnoći i razumevanju. Sumnja i strah preobratit će se u znanje i samopouzdanje,
Nesigurnost će ustuknuti pred sigurnošću, a radost će se vratiti kao osnovna premisa vašeg iskustva. Kada se vaše želje i uverenja vibraciono podudaraju. Slično privlači slično, tako da se vibracije vašeg bića moraju poklopiti sa vibracijama vaše želje, ako hoćete da se ona u potpunosti ostvari. Ne možete nešto želeti, a pretežno se usredsrediti na odsustvo toga i onda očekivati da vam to dođe, jer su vibraciona frekvencija njegovog odsustva i vibraciona frekvencija njegovog prisustva sasvim različite frekvencije. Drugi način da ovo kažemo jeste: vaše želje i vaše uverenja moraju se vibraciono podudarati da biste mogli dobiti ono što želite. Evo uvida u širu predstavu. Vi ovde imate iskustva koja prouzrokuju da iz svoje božanski specifične perspektive identifikujete, svesno ili nesvesno, svoje lične izbore. Dakle, kada se to desi, izvor koji vas čuje i obožava odmah odgovara na vaš vibracioni elektronski zahtev, bez obzira na to da li ste kadri da ga svesno pretočite u reči. Prema tome, bez obzira na to šta tražite i da li to činite rečima ili samo tananom impresijom svoje želje, vaš zahtev svaki put bude saslušan i dobije odgovor bez izuzetka. Kada tražite, uvek vam je dato. Svojim postojanjem činite dobro svemu što jeste. Zbog vaše izloženosti, vašem specifičnom iskustvu koje prouzrokuje da se u vama formulišu vaše specifične želje i zbog toga što izvor čuje vaš zahtev i odgovara na njega, univerzum u kojem smo svi širi se. Kako je to divno! Vaša trenutna vremensko-prostorna stvarnost, vaša trenutna kultura, vaš trenutni način gledanja na stvari, sve ono što čini vašu perspektivu evoluiralo je tokom bezbrojnih pokolenja. Šta više, ne bi bilo moguće vratiti se tragom svih tih želja, zaključaka i perspektiva koji su rezultovali vašim jedinstvenim stavom koji imate ovde i sada. Ali ono što istinski želimo da čujemo jeste sledeće. Bez obzira na to šta je dovelo do formiranja vašeg jedinstvenog stava, on se formirao. Postojite, razmišljate, opažate, pitate i dobijate odgovore. A svojim postojanjem i stavom činite dobro svemu što jeste. Stoga, vaša važnost nije pod znakom pitanja, barem ne nama. Mi u potpunosti poimamo koliko ste neizmerno dragoceni. Vaša dostojnost nije pod znakom pitanja, barem ne nama. Znamo da zaslužujete da energija koja stvara svetove reaguje na svaku vašu želju. I znamo da ona to čini, ali mnogi među vama iz raznih razloga ne dopuštaju sebi da dobiju ono što traže. Ponovo otkrijte umetnost dopuštanja sopstvene prirodne dobrobiti. Želimo da ponovo otkrijete svoju urođenu sposobnost da dopuštate dobrobiti ovog univerzuma da ravnomerno i neometano pritiče u vaše iskustvo, a ovu disciplinu nazivamo umetnošću dopuštanja. Upravo ta umetnost dopuštanja, koja čini svaki delić onoga što jeste i odakle dolazite, omogućava da dobrobit teče kroz sve vas dok nastavljate da postojite. Umetnost dopuštanja je umeće da se više ne odupirete dobrobiti koju zaslužujete, dobrobiti koja je prirodna, dobrobiti koja je vaše nasleđe, vaš izvor i samo vaše biće. Dakle, nema pripremnih kurseva na kojima biste učili kako da razmišljate ono što je ovde prezentovano. Ova knjiga piše se zato da biste počeli da dobijete sve ono dobro odavde gde se sada nalazite.
Spremni ste za tu informaciju ovog časa i ona je spremna za vas.